Zašto su važni ovakvi razgovori u Kovačici? Informisanje. Znači, informisanje ljudi u opštine Kovačica, koji verovatno gomilu informacija nemaju, jer generalno, pogotovo sa ovakvom temom, ako neko nema osobu sa smetnjama u razvoju, Njega to ne dotiče. Ne dotiče. Znači, treba da budemo svesni ljudi oko sebe i problema sa kojima se oni suočavaju i kako mi možemo da im pomognemo. Ja? Jelena, zašto je važno da Kovačica govori? Važno je zato što nemamo na nekim lokalnim televizijama uopšte neke teme koje su ovako bitne. Mislim, nije ovo neki prvi podcast u Srbiji, ima ih dosta. Naravno, na ovu temu ima. Iz tog razloga se to i pokreće, jer jako malo, da kažem, ovih televizija sa nacionalnom frekvencijom uopšte ne priča o tome. I ne samo o tome, nego i mnogim bitnim problemima.